U nedelju na izborima u 89 gradova i opština koalicija oko Srpske napredne stranke osvojila ubedljivo najveći broj glasova, a ODIR je u izveštaju konstatovao da je glasanje bilo dobro organizovano i da je biračima ponuđen širok spektar političkih alternativa. Gošća jutra je predsednica parlamenta i poverenica SNS-a za Beograd, Ana Brnabić. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Hvala vam na pozivu, dobro jutro svima. Pa hajde da krenemo od toga šta su građani poručili izlaskom na birališta. Vidimo od jutra sve naslovne strane se bave analizom izbora. Koje su to ključne poruke birača, da krenemo od toga? Meni se čini da je ključna poruka birača da žele stabilnost i da žele da Srbija nastavi da radi i da nastavi da pobeđuje. Ali u svakom slučaju ne žele nestabilnost, ne žele neizvesnost i ne žele bilo kakve političke sukobe. Ja mislim da je posebno na izborni dan ono što opozicija jasno poručila građanima, to je nestabilnost i sukobi, da su građani u najvećoj mogućoj meri, posebno posle toga, to kaznili. Oni koji su njihovi glasači, ako mogu sad, ne znam, da se ponašam malo kao analitičar, tek tada su odbili da izlaze. Naši, neki koje možda inicijalno mrzelo ili nisu bili dovoljno motivisani da izađu, su izašli. Tako da ja mislim da je čitava njihova taktika na dan, sam dan izbora bila od početka do kraja pogrešna i ja ne mogu da kažem da sam srećan zbog toga, ja sam tužan zbog toga, razočaran zbog toga, zato što ću još jednom reći, dakle, moj posao je da pokušam da takvu vrstu stabilnosti takođe preslikam i na parlament. Da mi imamo parlament u kome možemo da se ne slažemo, što je normalno i prirodno i tako je treba da bude u demokratiji, ali možemo da razgovaramo. Tako da ta vrsta fizičkog razračunavanja sa neistomišljenicima je nešto što ih ja osudila u svakom trenutku i nadam se da nešto što nećemo više viđati. Vidimo da postoji neke krivične prijave u Zemunu. I u parlamentu, ali ni na našim ulicama. Videla sam danas izjavu za tajkunski dnevni list danas Radomira Lazovića, da se taj dan borba nije vodila samo na biralištima, već i na ulicama. Mislim da je to njihova osnovna greška. Dakle, niko ne želi od građana, bilo da su za Aleksandra Vučića, Srpsku naprednu stranku, našu koaliciju, našu listu ili ne, mislim da niko ne želi razračunavanje na ulicama. Nema zaista nikakve potrebe. Vi imate danas standard u Srbiji kakav Srbija ne pamti. Mi imamo jasne ciljeve da do 2027. godine prosečna plata u Srbiji čitavoj bude makar 1400 evra, da prosečna penzija bude 650 evra i na dobrom smo putu da to ispunimo. Niko ne želi da vidi borbu, bilo kakvu borbu na ulicama. Tako da, mislim da su građani poručili da su za stabilnost i sigurnost i izvesnost. I takođe, opet, mi jesmo bili u prednosti zato što je naša lista nosila ime Aleksandar Vučić. Hvala mu na tome. Pozajmio je ponovo našoj listi njegovo ime. I ljudi su tu cenili i njegov rad i, mislim, glasali svakako za nas i zbog zahvalnosti za svo zalaganje Aleksandra Vučića. Ja sam to čula nebrojeno puta, idem dosta po terenu i u Beogradu i u ostalim delovima Srbije, gradovima i opštinama u Srbiji. Ljudi vole Aleksandra Vučića, znaju koliko se zalaže, znaju koliko se trudi i znaju da je Srbija bezbedna dok je ona čelo Srbije. Tako da mi smo tu izvukli svakako neku prednost, ali ta prednost nije nedemokratska. Dakle, to se dešava u svakom demokratskom društvu, da predsednik jedne stranke ili predsednik države ili predsednik vlade, dakle, kogod je najpopularniji, povede listu za koju misli da je najbolja za tu zemlju, da je Aleksandar Vučić nepopularan. Niko iz opozicije se ne bi bunio zašto je dao svoje ime našoj listi. Dakle, dok je Boris Tadić bio predsednik Republike, on je davao pozajmljivao svoje ime svim listama. To tada nikada
nije bio problem i na kraju krajeva i opozicija je 2012. godine pobedila uz sve to i mnogo, mnogo, mnogo neravnopravnije uslove nego što danas postoje u Srbiji. Mi 2012. nismo imali ni jedinstveni birački spisak koji niste mogli ni da proverite, čak ni da ste hteli, birački spisak bez adresnog registra, vi niste mogli da znate pod jedan da li je jedan čovek upisan na više mesta u različitim opštinama, da li živi tu gde živi ili ne živi tu, gde kaže da živi, koja mu adresa, više od 50% je i bilo bez broja realno. Tako da, bio je jedan kompletni javašluk te 2012. godine. ODIR je posmatrao izbore u Srbiji, ja mislim, u 1997. godine. Nikad ni jedna preporuka nije implementirana od strane onih koji se danas pozivaju na ODIR svaki dan. Tada im očigledno demokratske norme nisu bile naročito važne. O slobodi medija niste mogli ni da pričate. Pa je opozicija pobedila. Na kraju kraja vidite i u Nišu i zaista svaka čast kapa dole za ovu grupu građana doktora Milića. Da, dobili su zaista jednu impresivnu podršku od građana i vi vidite da ljudi se određuju prema tome kome veruju, kome ne veruju. Dok je opozicija u Nišu opet prošla, da budemo sasvim iskreni, katastrofalno i ozbiljno razočaravajuće. Dakle, tamo je Biram borbu dobila 16%. Mislim, to što se oni sada kače na ovu grupu građana, ok, ali ljudi, da ste, mislim, za ozbiljnog odgovornog političara, morao bi da snosi neke konsekvence za to. Tako da, sve u svemu, ja se sada nadam da ćemo se svi okrenuti stvarima koje moramo da uradimo do 2027. godine i na kraju krajeva da će i opozicija, to je ipak u interesu Srbije, pa moram da kažem, se okrenuti tome da gradi infrastrukturu, da radi na terenu, da pravi neki plan, program, jer na kraju ljudi za to glasaju. Ne možete očekivati u današnjoj Srbiji, koja je premrežena autoputevima, brzim saobraćajnicama, koja će imati do kraja godine i brzu prugu do Subotice. O brzoj pruzi smo mogli da sanjamo, pa početi da gradi brzu prugu do Niša, koja je lider u stranim direktnim investicijama u svetu, koja je lider u podršci domaćim investicijama, koja danas predsedava globalnim partnerstvom za veštačku inteligenciju. Gradi bio 4 kampus za biotehnologije, gde je prosečna plata, dakle, sada već iznad 820 evra, bit će do kraja godine 1000 evra. Gde su penzije i redovne i stalno se povećavaju, vi ne možete da zasnivate svoju politiku na tome da će neko da glasa protiv. Dakle, to je jednostavno nemoguće, neozbiljno. Treba sednete, što bi rekli meni moji dok sam bila mlađa, sedi, zagrej stolicu, napravi plan, program, viziju, pravi mesne odbore, opštinske odbore, gradske odbore, razvije infrastrukturu. I budi odgovoran za svoje postupke. Pa tako je. Mislim, nemojte nuditi mržnju, nemojte napadati samo kao onako fokusirano na Aleksandra Vučića. Ljudi vide da se on bori. Oni vide da on radi non stop. Oni vide da on živi za ovu zemlju. Dakle, mislim da je to sasvim pogrešno. Napad na političke neistomišljenike je svakako, ali mislim, dozvoljen je i prirodan i normalan, mislim, verbalni napad. U svakoj demokratskoj zemlji, ali opet, vi morate imati neku osnovu za to. Dakle, nije to sad ad hominem, pa mi ga mrzimo, mi ga ne volimo one, zato što je on vredniji od nas, više zna od nas, više radi od nas. Mislim da je da to svakako se nije pokazalo kao dobro. A da li su takve poruke bile autogolovi, kao što neki kažu, i danas je jedan od naslova, kako su autogolovi opozicije, da je predsednik Vučić ih iskoristio? Da, videla sam, to je jedna naslovna strana jednog dnevnog lista. Da, mislim, pa sad, da li ih je on iskoristio? Mislim da su bile sasvim očigledne
za građane, pa građani to nisu hteli da pozdrave i nisu hteli za to da glasaju. Aleksandar Vučić je bio manje nego ikada do sada fokusiran na kampanju. On je pre svega bio fokusiran na pitanja koja su od nacionalnog interesa, a to je Srebrenička rezolucija u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i u jeku kampanje, ja mislim, proveo, ako se ne varam, 11 dana u Njujorku. Dakle, nikada manje nije bio u kampanji, ali opet se tu vidi potpuno drugačija posvećenost, jer on je iz Njujorka, kada se završilo glasanje i zaista čini mi se veliki uspeh za slobodarski svet koji ne želi da im se od strane onih koji sebe misli da su veliki i moćni i jesu svakako, ali da im se više nameće nešto, ne žele ljudi i tu je Aleksandar Vučić čitav tim argumentovano uspeo da dovede do toga da samo 84 zemlje od 191 glasaju za tu rezoluciju. On se vratio iz Njujorka u petak, on je već u subotu bio na našem mitingu u Čačku. U nedelju je već bio na našem mitingu u Valjevu. Držao izborne štabove, organizovao se sa ljudima, pričao sa ljudima. Dakle, tu je stvarno neka onako posvećenost i energija je ono zašto su, jel, delom svakako ljudi glasali. Ono što je meni takođe bilo šokantno, neshvatljivo na taj sam izborni dan, a to je taktika opozicije da se fokusira samo isključivo na ono šta mi radimo i na naše glasače. Potpuno, čini mi se, zanemarujući njihove glasače i u potpunosti deluje mi kao da su potpuno zaboravili na to. Oni su se trudili onako da spreče naš rad, da spreče da mi izvedemo naše glasače na izbore, ali se nisu bavili time da oni pozovu svoje, da izvedu svoje, da apeluju, da se bore zaista svaki minut tog dana. Mi smo uobičajeno, sad ja opet, ja sam zaista ponosni član Srpske napredne stranke, moja sreća je što ja sam imala da učim od najboljih. Aleksandar Vučić zaista jeste najbolji u politici i to ne u Srbiji. On je svetski politički kalibar i za kampanje, i za građenje infrastrukture stranke, i za razumevanje toga što građani žele, i za rad na terenu, i dakle, kako komunicirati sa narodom. Dakle, stvarno jeste. Ja sam, ali i svi mi iz Srpske napredne stranke smo zaista imali od koga da učimo. Ali vi se nekako taj dan u potpunosti fokusirate na to šta vi radite, i da li vaši glasači izlaze ili ne, vi zaboravite na sve ostalo, ne vodite vi tuđu bitku, dakle vi se borite za sebe i nekako u demokratiji vi izvedete one za koje znate da mislite da žele da glasuju za vas, ovi vaši politički protivnici, ove koji glasuju za njih i onda se prebroje glasove i ko ima više, taj je pobedio. Ali nije pobeda ako vi sprečite mene da ja izvedem nekog svog glasača, a vi ne izvedete svoje. Dakle, nije pobeda. Ne možete tako pobediti. Tako da, ja sam bila šokirana time. Ja sam čitav dan provela, kao i uvek, u, recimo, gradskom odboru Srpske napredne stranke. I mi gledamo kako su, kakav je izlaznost i rezultati. Mi znamo gde smo mi jači, gde nismo jači. Gledamo u odnosu i na te lokalne samouprave, da li izlaze ljudi ili ne. Mi znamo da naši uglavnom izlaze rano ujutru i znamo da izlaze, ako nisu ranije ujutru, da izlaze kasnije popodne, posebno na tako topao dan kakav je bio u nedelju. Dakle, mi sve to znamo. Naši call centri rade non stop. Vi pozivate ljudi, izvinjavamo se što ih zovemo i nekoliko puta da vidimo da li su glasali, da ih zamolimo da izađu da glasaju. Dakle, mi imamo sve te spiskove, ali to su spiskovi naših sigurnih glasova. Mi na njima radimo godinama, ako mi radimo na njima decenijama. Dakle, to je sve normalno u politici. Ono što je, recimo, meni zanimljivo, dve stvari koje su mi posebno zanimljive u ovom preliminarnom ODIHR-ovom izveštaju koji su oni predstavili juče. Prva stvar... Rekli su izbori dobro organizovani, kampanja je bila slobodna i to je ocena. Imali su oni, i zaista, mislim, vidite, da budem sasvim iskrena, jer opet ja ću u okviru parlamenta na tome morati da radim i sa predstavnicima iz naše koalicije, poslanicima i sa opozicijom i sa organizacijama civilnog društva kao
što su crta, CSI, transparentnost. Imali su oni negativne aspekte, značajne negativne aspekte u tom izveštaju. Sve to jasno, ima stvari koje mi treba da implementiramo primjenom tih ODIR preporuka i da se dogovorimo da li želimo da primjenimo sve, opozicije protiv nekih. Evo, recimo, jedna od stvari u izveštaju je da se ta ODIR preporuka da jedan građanin može da podrži više lista nije još uvek primenila, ali opozicija protiv toga. To je nešto o čemu tek treba da razgovaramo u okviru Narodne skupštine. Ali je dve stvari zanimljive. Prva je, u čitavom tom izveštaju vi nemate ni jednu jedinu rečenicu, ako se ne varam, o call centrima, o tim pozivnim centrima. ODIR je na poziv opozicije obišao, ja mislim, tri naša pozivna centra. Tri call centra, samo u Beogradu. Nemate ni jednu rečenicu o tome. Kritiku ili negativan aspekt toga. Zato što su pozivni centri potpuno normalni. Posebno na dan izbora. Posebno na dan izbora. Tako da je to fizičko razračunavanje, upadanje u naši call centre, maltretiranje naših članova, aktivista, pa tu je bilo mnogo mladih ljudi koji su u stvari deca naših članova koji su želela tu da rade. Pa zamislite da neko gleda recimo u Novom Sadu putem sredstvima informisanja, putem medija gleda da mu neko napada unuku ili unuka ili dete. Pa kako će te ljudi da reaguju? Pa ne da će oni sami da izađu da glasaju odmah, ako već nisu. Već će pozivati sve svoji prijatelji i kumove. Dodatno će se ljudi aktivirati da kazne takvo ponašanje. Pa i one koji misluju, ba dobro, sigurno će pobediti lista Aleksandar Vučić Srbija sutra, će reći, sad ću ja vama demokratski da odgovorim na ovakvo ponašanje. Dakle, nigde nema call centara i ono što je jako važno, i tu je opet, to je, čini mi se, dobar odgovor i za organizacije civilnog društva kao što su građanske inicijative koje su i vodile kampanju da, FERKA se zvala, da predsjednik ne sme da pozemi svoje ime jednoj listi, od toga nema u ODIR izveštaju. Dakle, to je čak bilo u prethodnom, finalnom izveštaju, poslije decembarskih izbora je bilo da je to bila tema i da je možda treba proveriti da li to... Toga ovdje uopšte više nema. Tako da, to je onako, za mene te dve stvari koje su jako značajne i opet pokazuju da su oni fokusirali kao opozicija i organizacije civilnog društva koje podržavaju opoziciju na potpuno teme koje su zaista sasvim nerelevantne. I borba na biralištima je skroz u redu, ali borba na ulicama koju vi malo pre pomenuste kao jedna od izjava na naslovnoj strani danas, a borba na ulicama u tom smislu je vrlo uznemirujuća i nije trebalo da se dešava. To niko neće podržati. Ne postoje ljudi, mislim postoje, ali to je toliko... Radi se zaista, ja mislim, o promilima, ne čak ni o procentima. Dakle, to niko neće da podrži. U današnjoj Srbiji, koja je svakako stabilna i bezbedna, to niko neće da podrži. To ne bi ljudi podržali ni, ne znam, da je mnogo gore stanje u zemlji. Neće ljudi da žive u tome. Da napomenemo ovu jednu novinu vezanu za biračke spiskove. Tu je opozicija sebi pucala u obe noge. Dakle, to time što su krenuli u fizičke razračunavanje u sportskom centru Banjica, koji smo mi zakupili kao stranka, imamo ugovor, mi smo to platili. I na Dorćolu su bile situacije na ulicama. Dakle, imamo tamo call center, da ste došli i Lazović koji pokušava, ja sad ne znam, da izvuče, da aktivira tamo dimnu bombu, neki sprej, suzavac, gaz, dimni gaz, kako god. Znate, ali zašto vi mislite da će neko za to da glasa? A zašto vi mislite da će neko da izabere za svoju porodicu da živi u takvoj atmosferi? Neshvatljivo, zaista. Pritom vi imate njihovog narodnog poslanika, dakle jednog od lidera opozicije Zeleno-levog fronta, Đorđa Pavićevića, koji je pet sati je on na dan izbora proveo u našem call centru na Banjici. Ja sam rekla našima, ljudi, vi radite svoj posao, nemojte gubite vreme, mi imamo svoj posao koji moramo da uradimo. Pozovite naše da izađu da glasaju. Oni ljudi, ako nemaju šta pametnije da rade, nek sede u tom call centru, ljudi, nek pojedu, popiju, mislim, nek sede tu kao naši gosti. Ali da li vi možete zamislite da ja sad sedim u call centru Zeleno-levog fronta 5 sati na dan izbor i radim šta? I onda se čudite i kažete, pa znate, a izgubili smo i Vračar. Pa možda da ste 5 sati zvali ljude, obilazili ih, molili da izađu, pomogli im
nekoj baki ili deke koje eventualno ne mogu sami da izađu, odvezli nekog ko ne može da se odveze ili ne može da dođe do biračkog mesta, možda bi pobedili. Što se tiče biračkog možda mesta i biračkih... Možda da niste rušili biračkih... listu Save Manojlovića zato što ste mislili da možete sami, pa vam je bilo stalo do funkcija, možda bi pobedili. Ali ovo sve skupa zajedno, sedenje 5 sati u tuđem call centru, dakle neke druge stranke, čini ste član i sve ovo drugo, mislim, potpuno je bilo za očekivati na dan izbora da će oni imati ovakav debakl od rezultata. Ja sam očekivala da ćemo mi pobediti. Nisam očekivala da će oni biti tako loši, dobiti tako malo glasova, ali kada sam videla prve scene nasilja, prvo u Beogradu na Banjici, pa onda Novi Sad, pa onda Dorćol, jasno mi je bilo kako će se to završiti. Potpuno mi bilo jasno. Hoću da napomenem biračke spiskove i novinu. Ja sam jedna od onih koja je morala da glasa na staroj opštini jer sam bila od onih koja su u poslednjih godinu dana... Fantom. Da. I to sam negde taj dan videla na papiru koji me je stigao u sanduče da treba da idem na staru opštinu i da glasam. Ima nas još koji smo naravno to ispoštovali na taj način glasali, ali to je jako bitna tema i jedan od zahteva koji je ispoštovan. Pa tako je. Dakle, mi smo izašli u susret sa dva najvažnija zahteva opozicije. To je da kombinujemo, dakle, da se u jednom danu održe svi lokalni izbori. Tako je bilo. I drugi je taj koji u tom trenutku nije bio na stolu, a koji su oni kasnije ispostavili. Mi smo rekli u redu, ako vam i to pomaže da se osjećate još sigurnije, mada smo generalno protiv, zato što mi nismo mislili da su ti ljudi fantomi. Ja sam rekla i tada opoziciji, vi se ponašate kao da su svi ti ljudi fantomi, odnosno da su se preseljavali samo valjda da bi glasali, a mi znamo da nisu. Mi znamo da su to ljudi koji su spletom životnih okolnosti promenili adresu kao što ste vi. Ja mislim da to nije bilo fair prema tim ljudima. Ja opet mislim da je to dodatno odnelo njima glasove, zato što mislim da su ljudi, da su se osetili poniženo, da su se osetili kao građani drugog reda, da su se osetili da opozicija njima ne veruje i da misli da su oni neki prevaranti. I mislim da je to dodatno njima oduzelo glasove i ja sam to njima i rekla tada, ali ako se oni osjećaju bezbednije tako ili sigurnije ili misle će to nešto promeniti da bi izbori bili, kako oni kažu, više fair, okej, nikakav problem. To je bilo oko 50, to je uticalo na otprilike 52.000 ljudi i kada pogledate sve skupa, kada ih podelite po lokalnim samoupravama i to je bila potpuno statistička greška. Dakle, to nije imalo nikakav uticaj, ne bi imalo da je ostalo onako kao što je trebalo da ostane na rezultat izbora. Ne može tu par hiljada glasova ni 10.000 glasova u Beogradu koji ima 1.600.000 stanovnika na nešto da utiče, ali opet, to je sve deo promišljanja. Ja opet mislim da su oni tu, dakle, čitava kampanja je bila fokus na to da nama nešto otežaju, da valjda pomisle da naši neki ne izađu, da mi imamo te fantome koji se na kraju stvari ispostavili se da su uglavnom na njihovim listama, umesto da se bave svojim biračkim telom. Dakle, uvek je bilo onako igranje odbrane čovek na čoveka, da mi ne damo go ili ne postignemo koš, umesto da se oni bave time kako oni mogu da postignu koš ili da daju go. Ali dobro, sad je to sad nekako iza nas. Bez obzira na sve, ja moram da kažem da mislim da u nekim lokalnim samoupravama oni ne treba budu nezadovoljni. Mislim da je opet važno i za političku klimu u zemlji da oni nekad shvate da su možda neke stvari uradili dobro, umjesto da stalno kukaju kako smo i mi nešto uzeli ili ne znam, mi smo ih nešto sprečili. Vi kada pogledate, vidim sad recimo jedan deo, to je ono gde ću ja od ODIR-a recimo tražiti dodatne informacije. Oni su dosta su kritični bili u tom preliminarnom izveštaju o medijskom stanju u Srbiji.
posebno javni servis. Javni servis je do te mere bio naklonjen opozicionim strankama da ja zaista ne znam šta bi tačno bilo ko iz ODIR-a očekivao da bude fair trka u medijskom smislu. Mi smo imali posljednje 4 dana, recimo, izbora koji su ipak i najvažnije, a pre toga su se svakako svi bavili srebreničkom rezolucijom i nikog nisu zanimali izbori. Koliko god mi nekako ovde koji smo ostali u Beogradu insistirali da pričamo o izborima, kako se jave Aleksandar Vučić iz Njujorka, svi pričaju o srebreničkoj rezoluciji i njegovoj borbi. Dakle, mi smo pokušavali da skrenemo temu na lokalne izbore, ali vi kada vidite, znate, vi imate debatnu emisiju na RTS-u koja je 3:1, jel, mislim da je reč na reč. I vi onda imate opozicija koja ima 45 minuta i predstavnik naše liste koji ima 15 minuta. Opozicija koja s tih 45 minuta ne bavi ni jednim svojim planom, programom, vizijom za budućnost, već sve vreme napada ovog jednog našeg predstavnika koji u svojih 15 minuta treba da odgovori na sve te optužbe u 45 i da predstavi naše plan i programe. A onda dodatno imaju i pojedinačno predstavljanja u koja takođe koriste da napadnu nas, a ne da predstave šta bi oni uradili. Tako da nisam tačno sigurna taj deo na što se odnosi. Tu ću ja tražiti dodatno objašnjenje, kao što naravno svako može da traži dodatno objašnjenje da svoje komentare na taj izveštaj. Mnogo hvala na gostovanju u jutru. Hvala vama i velika zahvalnost. Još jednom zaista mi je stalo da se zahvalim svim građanima koji su učestvovali na izborima i posebno zaista svima onima koji su nam dali podršku i sada ponovo potvrdili da je odgovornost na nama da ispunimo sve ono što smo obećali. Velika odgovornost. Hvala lepo.